Boro, dobro jutro tebi i dobro jutro svim našim gledalcima. Tako kao što si je rekao, sezona zimnica uveliko u toku, nekako početak septembra uvek bude i karakterističan po tome, naročito na jugu Srbije, paprika neizostavna na svim trpezama, ali ono što je važno jeste da se pravi ajvar, a upravo ćemo čuti od jednog od proizvođača iz sela Bare Čiflik, Nebojša Manojlovića, kakve su cene i šta sve to ljudi kupuju. Najpre, dobro jutro. Dobro jutro. Kakve su cene paprike trenutno, koje su sve vrste? Paprike se kreću od 5 do 12-14 dinara. Od čega zavisi cena? Cena zavisi od veličinu i od kvalitet paprike. Pirotska recka se najskuplje prodava, najkvalitetnija paprika. Ja sam jutros doneo 3 džaka, odmah su je uzeli s čim sam skinuo iz kola. A ove sitnije paprike malo teže idu, ali prodaju se i one, nema problema. Koliko ste zasadili paprike ove godine, koliko ima i koliko obično ljudi kupuju? Pa nisam ove godine mnogo zasadio papriku, imao sam neki problemi malo zdravstveni. Sadio sam u 3 plastenika tu recku pirotsku i prodajem je uglavnom na kilo, ona se kreće od 100 do 110 dinara kilogram. Napolje sam sadio malo, što sam rekao iz zdravstvenih razloga, ali u svemu je dobro. Koliko ljudi najčešće kupuju? Koliko je potrebno za ajvar? Vi jeste i prodavač, ali verujem da i pravite. Kupuju i pojedini ljudi su od mene uzimali po 100 kila. Po 100 kila narudžbine gde sam nosio kući. Ja kao penzioner se bavim malo time, da ne dobijam vreme. A sadim i paradajes, dobro sam ovu godinu prošao s paradajes, imao sam izuzetno dobar paradajes, izuzetno dobar rod. Tako da sam i ja zadovoljena i svi kupci koji su kupili od mene paradajz, svi su zadovoljni i prezadovoljni. Kako se kreće cena paradajza? Tu znamo da takođe ima vrste. Paradajz se kreće od 70 do 100 dinara. A ja Floridu isključivo sadim, koja nema ni jedan koren u sebi, koja je stvarno kvalitetna i prskam je organski, tako da za paradajz sam imao mušteri ove godine i više nego što sam mogao da proizvedem. Ono što je važno za zimnicu jeste paprika, paradajz, ali tu je i šargarepa, tu je i luk. Kakve su cene tih namirnica? Pa, šargarepu nisam ovog godine sadio, ali luk sam sadio. Luk se kreće od 40 do 50 dinara. Šargarepu nisam sadio, ne znam ni koja. Ja sam kupio sad za moju zimnicu u Lidl šargarepu koju sam platio 40 dinara kilo. Malo pre ste rekli, vi imate plasteničku proizvodnju, ali što se tiče drugih proizvođača, vi ste konkretno iz sela Bare Čiflik, znamo da je to nekako vlažno zemljište, mokro područje, zbog toga je i jeste Barije. Šta su vremenski uslovi pokazali, kakav je rod ove godine? Nisu, pojedini koji su sadili napolje nisu mnogo zadovoljni. Prošla godina je bila bolja, ja sam malo sadio napolje, ali zadovoljan sam lično ja. Da li koristite neka od subvencija koje nudi država, grad, što se tiče plasteničke? Imao sam registrovano poljoprivredno gazdinstvo do pre 4-5 godine, pa sam onda otkazao iz razloga zbog suprugu nešto i ne koristim nikakve subvencije, sam ulažem u sebe. I evo da čujemo domaćice koje spremaju, one to uglavnom znaju bolje, ali evo i vi iz vašeg iskustva, koliko je potrebno za jednu teglu ajvara, paprika, znamo da je tu vreme, ljubav, sve to što ide od sastojaka, i zejtin, i so, šećer, različite su i vrste ajvara, Pirot ima lep ajvar, možemo slobodno da kažemo. Pirot ima izuzetno lep ajvar, izuzetno, pirotski ajvar je bolji nego leskovački ajvar, ako je leskovački ajvar izreklamiran, a ja što prodajem tu recku papriku, znači prodam čoveku 30 kg papriku, on 20 kg izvadi ajvar. Znači i on je rentabilan i ja sam rentabilan. Šta je neki plan vaš za narednu godinu? Evo na vašoj tezgi vidimo tu je i beli luk, prodajete i ako se ne varam tu su lešnici. Šta još sve radite i šta je ono što ćete u narednom periodu? Jabuke, tu je i voće, ali tako? Da, imamo jabuke, imam puno jabuka. Uglavnom jabuke za rakiju koristim, uglavnom. I imam voćnjak veliki, šljive isto za rakiju. A što se tiče iduće godine, ako me zdravlje služi, nastavit ću da radim kao penzioner, šta da radim, i supruga mi ne radi trenutno nigde, tako da se dopunimo.
Da li ima računice za kraj da kažemo? Računica, kad radi čovjek mora da ima računica, ne može da bude bez računice. Hvala vam najlepše. Prijatno. Poštovani gledaci, evo, imali ste priliku da čujete kako se otprilike kreće cena paprike na pijaci. Uglavnom su to te cene, retko gde ima odstupanja. Vi ćete danas u našim informativnim emisijama imati priliku da čujete i kakve su ostale cene, ali i one kupce što najčešće kupuju, i verujemo da će Pirot i ove godine imati dobar ajvar. Nadamo se da ćemo u narednih 20 dana snimiti neku priču kako se priprema ajvar, da ga probamo i mi. Studio.